Da li si znao da je Hipokratova zakletva falsifikovana? A sad ćeš čuješ i zbog čega. Posle reklame se vraćam. Rekao sam malo pre da ću gospodina Račića, doktora Račića, pitam za to da li je znao da je Hipokratova zakletva zapravo čist falsifikat. Evo sad da probamo da nekako i objasnimo zbog čega. 1946. godine svi lekari se zaklinju zapravo lažnoj Hipokratovoj zakletvi. Naime, iz originalne zakletve izbačeno je sledeće. Nikome neću dati smrtonosan lek, čak i ako ga zatraži, niti ću mu dati savet koji bi mogao izazvati smrt. Neću dati ženi sredstvo za pobačaj. Nekada je lekar se zaklinjao bogovima života. Zaklinjao se da ne ubije, da ne izazove pobačaj, da svaki život čuva kao svetinju. To je bila prava Hipokratova zakletva.